poštovani direktori, draga deco, dragi gosti, dobar dan svima. Ja zaista imam ogromno zadovoljstvo da mogu da prisustvujem, slobodno možemo reći, otvaranju nove škole u Pirotu. Kao što smo čuli malo iz istorije, ova škola je građena bezmalo pre 100 godina, 1923-25. Koliko sam malo video u materijalu koji mi je dao direktor, 71. malo ozbiljnije renovirana, 81. otprilike sagrađen ovaj deo. I sada, evo, kažem, skoro 100 godina od izgradnje imamo novu školu. Ne gotovo, nego novu školu. Urađena kvalitetno, dobro, sa principima energetske efikasnosti, počeši od stolarije, podova, rasvete, fasade, grejanja, dakle, sve je novo. Hvala deci na strpljenju, roditeljima na strpljenju koji su 8 meseci išli u druge škole, kao što je tehnička i ekonomska. Hvala i tim školama i osoblju tih škola što su bili dobri domaćini đacima iz ove škole. Hvala nastavnicima, istovremeno i čestitam i nastavnicima i deci i roditeljima korišćenje nove škole. Naravno, hvala izvođačima, nadzornim organima. Najveću zahvalnost zaista moramo da kažemo dugujemo onom koji je finansirao ovu školu, to je Kancelarija za javno ulaganje. 140 miliona dinara je uloženo u ovu školu i to se zaista vidi. Kao što svi mi u gradu znamo, i osnovna škola 8. septembar je skoro renovirana i nešto će se raditi u narednom periodu u toj školi, dakle biće dovršetak radova. Srednja i osnovna škola Mladost je takođe urađena, tek ćemo graditi i u toj školi fizkulturnu salu, uređivat ćemo dvorište. Najzahtevniji radovi će verovatno biti u srednjoj školi gimnazija, sa nestrpljenjem čekamo te radove. Nadam se da će ovako korektno, kako je ovde izvođač radova radi u ovoj školi, biti i u gimnaziji. I na zadovoljstvo svih nas, Piroćanci će imati škole u koje mogu da idu sa ponosom i samo nam naravno ostaje da stičemo stručno znanje. Ja želim direktoru i ovoj školi i nastavnicima da škola bude puna đaka, jer smisao svega što radimo jeste da škola bude puna đaka. A ovo je jedan od lepših dana i verovatno i direktoru i meni, jer smisao ovog posla koji mi radimo se upravo ogleda u ovakvim danima kada dođe kruna tog napornog posla i kada se rezultat vidi ovako lepo. Hvala vam i sa zdravljem da koristite ovu školu.